na finala NBA lige, poslednji sedmi meč ove sezone se završava i nakon ove sezone počeće najnovija sezona sledeće godine. Odmah na početku krenut će i novi mečevi koje ćemo pratiti u NBA-u, a to će biti sezona 2023. Pre toga naravno da završimo ovu sezonu 21, što je još davno započela. Došli smo do sedmog meča koji možda nije izgledao da će se igrati, jer je rezultat bio 3-1 za Brooklyn Nets-e, ali su Lakersi dobili dva meča uzastopno i nakon te dve pobede moramo da igramo i sedmu odlučujuću utakmicu koju će večeras dobiti šampiona. Dobit ćemo večeras šampiona, vidjet ćemo ko će to biti. Da li možda Lakersi koji su gubili 3-1, ili Netsi će večeras biti bolji. Vidimo petorke: Kyrie Irving, Seth Curry, Joe Harris, Durant i Drummond. Na drugoj strani Russell Westbrook, Horton Tucker, James Davis i Dwight Howard. Vrlo jake petorke, odlučujući je meč. I evo, uskoro smo na udvorani u Los Angelesu. Lakers imaju prednost domaćeg terena. Biće teško Brooklynu sad u ovoj sedmoj utakmici, jer izgubili su i prednost domaćeg terena i sve. Evo da vidimo i predstavljanje igrača. Seth Curry izlazi prvi. Seth Curry, Drummond izlazi za njim, zatim ide Joe Harris. Ume Joe Harris da pogodi neke važne trojke u prethodnih šest utakmica. Kyrie Irving, jedna od najvećih zvezda, trebalo bi zaista da bude odličan, i Kevin Durant, od njega se očekuje mnogo bolji meč od ove prethodna dva koje smo pratili. Kada su Lakersi dobijali, Durant nije bio na nivou. Steve Nash poslednji put vodi ovu ekipu. Doći do promjene trenera bez obzira šta se dogodi večeras. Sada vidimo sastav Lakersa. Evo uskoro izlaze i oni. Talen Holton Tucker imao je u onoj petoj utakmici vrlo dobre prodore i prolaze. A ovde je Dwight Howard koji ume da skače u napadu fantastično. Zaista jedan vrhunski igrač koji se oprašta od košarke. Russell Westbrook ume i da promašuje, ako krene na njega da idu i on krene da promašuje, Lakersi će biti u problemu. Anthony Davis standardno dobar u svakom meču, kao i obično standardno kvalitetan. I LeBron James, koji je odigrao sjajan peti meč, ali u šestom je bio dobar, mada je u šestom loše odigrala ekipa Brooklyna, pa James nije ni morao da bude baš nešto posebno dobar. A Frank Vogel poslednji put vodi Lakers, isto kao i Steve Nash. Treneri će se promeniti u novoj sezoni. Biće da se promene u novoj sezoni čak i trenera, i mnogo toga novog nas očekuje, pa ćemo da vidimo kako će se to odvijati. Dakle, imamo to i meč uskoro počinje. Za loptu će skakati Howard i Andre Drummond. Evo vidimo još jednom petorke. Dakle,
Po ovoj petorci delo je da su Lakersi nešto kvalitetniji, ali na terenu moraju da pokažu ovaj kvalitet. Počeo je meč, Davis do Rasela Westbrooka, LeBron James, odličan pas i odmah 2-0, sjajno, odličan pas za Andrea, za Dwighta Harda, sada Joe Harris, traži se ta Kerrija, Kerrij kao da je hteo za 3, pa odustao, Kyrie Irving do kraja 2-2, odličan ulaz Kyrie Irvinga, 2-2, Russell Westbrook vodi napad Lakersa, odličan pas za Jamesa, ovo je ono što Lakersi treba da rade večeras, ne bi li možda došli do naslova prvaka. Ovo je žestok faul Antonija Davisa. Dva bacanja za Kevina Duranta, malo jače ga faulirao Davis, odmah na startu nema, evo ga Durant pogađa, 4-3, prvi poen za Duranta, još jedan i pogađa Kevin Durant, 4-4 u finalu. Russell Westbrook, Irving ga čuva, sada Westbrook kreće sa šutevima, evo prvog promašaja i to je ono što bi, kažem, Lakers se uvelo u probleme. Pa je Seth Curry, dobar pas, Drummond, ne može ispod koša, spetljao se malo, pokušat će Joe Harry za 3 poena i pogađa Joe. 7-4, prva trojka za Brooklyn Netse, Joe Harris. Spustili su u petoj utakmici, evo Westbrooka, 15 poena razlike, košarkaši Brooklyna imali su titulu gotovo u rukama, Joe Harris još jednom, Joe pogađa, 10-4, kako je raspoložen večeras, krenuo Joe Harris, ovo bi moglo da bude veče Joe Harrisa. Mogao bi on da bude čovjek iz senke koji je donao titulu Brooklyn Netsima, upravo i takav možda i treba, s obzirom da Durant baš i nije u formi. Evo sada opet Westbrooka, Westbrook neće, ali hvata James, to ne smije baš da se dozvoljava i pogađa s faul. To je LeBron, sjajno, borit će se on do kraja, ovo je ipak zadnji meč i ovo je odlučujući meč i naravno moramo se očekivati LeBron, 10-7. LeBron pogađa i dodatno bacanje. Kyrie Irving je uzeo loptu. Kyrie traži Duranta, dobar potez. Kyrie za 3. Kako ide ovaj šut? 13-7. Treća trojka već za Brooklyn Netse. Sjajno je to. 3 trojke. Odlična akcija. Lepo, Lakers igra ispod koša, ali ako nastave da Brooklyn Netse šutiraju trojke ovako dobro, bit će problema, jer 3-3 poena u Curry, kakav faul, bit će dva bacanja za Seta Curry-a. Set Curry ima 3 poena, jednu trojku, i sada je promašio. Še jedno bacanje za Seta Curry-a, pogodio je drugo, 14-9 za Brooklyn, dobar početak Netsa, 3 trojke su dali, to je ono što je na početku jako dobro. Russell Westbrook čeka, nekako odugovlači, Anthony, Carmelo je ušao u igru, Carmelo, Anthony, nema koša, sjajna odbrana Duranta, tako se igra odbrana, Joe Harris, i divna akcija, Durant zakucava, bravo za Joe Harrisa, pogledajte kako je navukao Jamesa i Anthonya na njega, onda prosledio loptu, 16-9, 7 za Brooklyn Netse, James za 3, LeBron, ali ne pogađa, eto jednog promoša iza njega, Joe Harris, Durant, lepo, ugurao je neko loptu u koš, 18-9, raste prednost Brooklyn Netsa, dobar pas, lepo za Antonija, potpuno samog, loše su odigrali odbranu, Seth Curry, Curry, Durant, može bi trebao šutira, Irving hoće trojku, još jedna, 21-11, četvrta trojka, Brooklyn Netsa plus 10 u sedmom meču,
Dobar pas za Howarda, ovo je možda bio faul, nije sviran, ali Howard se izborio. Novi napad, Anthony. Anthony. Anthony, divni potez je Anthony, bravo za ovaj potez. Carmelo kao nekada, dobar potez sada, Drummond, ovo mora da uđe, Drummond, nema koša, Durant, evo ga. Sjajan skok Duranta, 23-13, promašio je Drummond, jedan onako čist, da kažem, timeout uzimaju Lakers i odmah 23-13 za Brooklyn Nets-e. Odlična igra Brooklyn Nets-a, četiri trojke su pogodili i igraju dobru košarku večeras. Žele da onaj što su ispustili 3-1, da se to ne dogodi, da izgube i titulu, jer bilo bi stvarno to već veliki gubitak. 3-1 su imali u prednost, bili nadomak titule, vodili plus 15, sada za... O, trojka! 23-16, Anthony pogađa, Anthony pogađa 3. Seth Curry, još jednom Curry da vrati, Curry, uf, izašla. Izašla trojka, još jedna, to bi bila peta. Pogađa, odnosno šutira Monk, ali ne pogađa, borbeni James, kakva borba, naravno, sedmi je meč, dobar pas, Curry, divno, ali promašaj. Malik Monk je odigrao dobru odbranu. Anthony, i sada za malo dve trojke da da Carmelo jednu za drugom, to bi bilo zaista sjajno za Lakers-e, vratili bi se, ali Joe Harris skoče još jednu, neće, promašuju sada već. I evo sada opet Westbrook, ovo neće ući. Durant smiruje. Durant pokazuje da treba polako, 23-16. Prva je četvrtina, još uvek Curry, Drummond. Divno za Duranta, lepo odigrano, ali novi promašaj, faul pravi Durant, iznervirao se nakon ovog promašaja KD. I napravio faul Kendrick Nunn. Kendrick Nunn za 3 poena, ali neće ući. Ben Simmons je uhvatio loptu, Irving, dobar pas, odlično! Tako, Durant, odlično, odlično, pogledajte taj pas, dugo je lopta, skoro dve trećine terena letela i zaista 25-16. Nunn, Anthony, ostavlja ga na šut, Anthony, promašaj. Izašla je lopta, neće sve ni Anthony, a Durant, Joe Harris, Irving, hoće trojku, Irving, ih, promaše Irvinga, Kendrick Nunn, Howard ide na Drummonda, duel dva veterana i koši faul. Irving je napravio, da, Irving je napravio 18-25, Howard, pogađa, 19-25. 25 za Nece i dalje imaju dobru prednost, drže tu neku prednost kakvu takvu. Proga Dragić za 3! Goran Dragić odmah. Odmah Slovenac, čim je ušao, evo sa klupe, odmah je i ubacio trojku. 28-19. Monk za 3. Nema koša, Howard se bori, sjajno. Izborio se Howard, a Anthony igra jako dobro. Anthony igra jako dobro, to me malo iznenađuje, ovako igra Anthony. Kako je ovo Howard zgrabio, bukvalno rampa, ali Howard i sada šut za dva, nema koša, Drummond, polako. Irving, ali promašaj. Teo je sam Irving, sada bi možda bilo bolje pravio faul da se spreči kontra, ali neće biti ništa od kontre. Evo šuta. I promašaj, Howard. Opet promašaj. Čista situacija, Durant. Našao je. Kevin Durant. Pogledajmo. Ovo je bilo dobro odigrano. Da, dobra je stvarno akcija bila. 30-21 plus 9. Anthony dosta poena ima u Monk. Evo trojke. Dvojka ipak Monka. Nagazio na liniju Malik Monk. Simons. Dragić.
Simons, Drummond, Dragić, polako, Irving za tri, i doći može još jedna, ovo je šesta, sedma valjda trojka, sedma ako sam dobro brojao, 33-23, Howard, nema koša, kakav promašaj, Irving na ulaz, onda dobije po rukama, dobije faul, imao je na ulaz išao Kyrie Irving, dobije udarac i dva slobodna bacanja, pametan potez s obzirom na rezultat, 23-34 za Netse, 35 raste prednost Brooklyn Netsa, nikako ne žele da ispuste tu prednost 3-1 koju su imali, dobro ispustili su je, sad je 3-3, ali da je ispuste skroz pa da ispad, da ne osvoje titulu, to bi bilo za njih prava katastrofa ove sezone. Anthony pokušava, ali Lakers i danas ne gađaju onako kako bi trebalo. Baš ovom ne... ističe vreme, Simons neće. Kraj prve četvrtine, promašio Ben Simons, 35-23 nakon prve četvrtine za Brooklyn Nets, ali imali su oni u prošlom meču i 15 poena razlike, odnosno pretprošlom meču, pa je bilo došlo do pada i poraza, tako da... ne treba ova razlika da zavarava, bit će ovdje još borbe, vratit će se Lakersi verovatno koliko god mogu u meč, ali morat će i da pogađaju, morat će da pogađaju, ovo što su do sada gađali baš i nije bilo toliko sjajno. Irving, opet na prodor i sada promašaj Griffin, težak promašaj Blake Griffina. Bazemore za dva. Ne, nije pogodio Ken Bazemore. Pas za Simonsa, odlično za Griffina, Griffin, sjajno. Griffin lepo završava, Griffin odlazi u Evropu, vraća se, odnosno dolazi u italijansku ligu, šutira i promašuje Carmelo Anthony. Irving, opet se spušta Irving, opet ispogađa Irving. 39-23, Lakersi deluju bespomoćno u ovim trenucima, iako je, ovo je 12. poen Irvinga, iako je 7. meč, trebalo bi da bude neizvestan, a trenutno je 16 razlike za Anthony Aldridge. Anthony čeka, Anthony šta radi, Anthony neće ući, Anthony hvata Aldridge, fantastična odbrana, Anthony za 2 i pogađa Anthony. Kako je samo odigrao Aldridge, dobro odbranu, međutim, na kraju su primili koš, ali to nije toliko strašno. Irving, ulazi sve, 14. poen, ušao je, 41-25, Kyrie Irving, Nan pokušava, neće, hvata Aldridge, iskusni Aldridge, Simons, Griffin, Dragić, ovo ide na lakši, spori napad, Simons, 1-1 se spušta, kako je ubacio, timeout, 43-25, ovo je bio dobar potez Bena Simonsa, 43-25, plus 18 za Brooklyn Netse, ovo je ozbiljna razlika, možemo smatrati ovo vrlo ozbiljnom rezultatskom razlikom. Dok je ovaj time out, da najavim samo kasnije, malo ćemo popričati o Ligi šampiona, UEFA Champions League, i vidjeti parove. Kvalifikacija koja kreće 2. januara, Davis, nema koša, vratimo se ovom meču, naravno, Peti Miles je ušao u igru, pa onda Seth Curry, Harris, Peti Miles, ne može u prodor, dobro ga čuvaju, Peti Miles, probat će Joe Harris za 3 još jednom, sve ulazi, 46-25, ja ne znam što god šutiraju košarkaši Brooklyna, sve gotovo ulazi u koš za 3 poena, što je jako, jako dobro za njih,
I to je osjetna razlika. Davis lepo, Davis lepo. 46-27. Ali zaista mnogo bolji za 3 poena. Evo ga Griffin sada pokušavao ispod koša. Patty Miles on bi mogao za 3, ali će odustati. Traži uglu seta Kerija za 3. O, prelepo. Brooklyn Netsi, prelepo odigrana akcija, mogao je peti za tri, odustao, dobar napad, e sad je faul. Malo pre zaista sjajno odigrana akcija, kako je prebačena lopta na ugao i eto, ubačena je trojka, plus 20 razlike, sad je 20, 29, 49 za Brooklyn Netsi. E, ovo su večeras mnogo bolji Brooklyn Netsi. Odlična akcija Griffin. Ovo mora. Griffin je ovo morao da pogodi, nije bilo šanse. Pronaši, pogledajmo procenat šuta. 33% Lakersi. Ovo je vrlo loše. Ovo je, da, 33% naspram 63%. Kakva odbrana na Westbrooku. Ovo pogađa. Pogađa Russell sada kao da bodri i tera navijače i da malo i oni pomognu. Pošto je ipak sedmi meč, oni su domaćini, sada Seth Curry, šta radi Seth Curry, izgubio loptu, Holland Tucker, moraju Lakersi, odlična odbrana, ali Holland Tucker, Westbrook, očekujem da on šute, a neće, šutira Tucker, neće pogoditi, možda je bolje da je Westbrook šutirao, ali Joe Harris za 3, meni miriše, naravno ulazi, pa nema ovde, ovo je, videlo se da će ući i ovo, i ovo je zaista fantastičan šut za 3 poena ekipe Brooklyn Netsa, ovo je večeras, James pogađa za 2, timeout Netsi uzimaju za svaki slučaj, mada vode plus 21, ali zaista sjajno šutiraju trojke večeras, ja ne znam da su išta promašili, možda jedan, dva šuta, ali ovo ostalo sve ulazi kao... Pa ne, verovatno je stvarno kakav šut, Patty Miles, prelepo! Koš i faul! Patty Miles, 56-33, ovo je bilo predobro. Ulaz ispod koša i onda čekanje na faul, ej, pogodak. 57-33, 20 četiri razlike, ozbiljno, ozbiljno, mislim da Brooklyn polako, ne da još uvek slavi titulu, rano je, ali su mnogo bliže, Patty Miles, još jednom isto, i pogađa Patty Miles, peti poen, ali pogledajte, četiri asistencije za Patty Miles, za kratko vreme, Holden Tucker, evo, dva poena, loša odbrana, malo su se loše i postavili, 35-59, Patty Miles, Petimas, ovo je bilo dobro, ali nije pogodio sada malo jača odbrana, da vidimo Westbrook, počeli su odbranu, James, Holland Tucker, pokušava za 3, nema koša, Howard hvata, kakva rampa Duranta, ovo je možda bio faul, ali neće ga dobiti Curry, dobra akcija, Joe Harris, sve ide, Brooklyn Nets, 14 poena Joe Harrisa, a LeBron je dao 7, eto. Duplo više. James! E, sad je promašio. Hteo je, kao da sam ga prozvao, kad sam rekao samo 7. Patty Miles. Ovo, fantastično igra, Patty. Patty, 7 poena. I jedan skok je zabeležio ovaj omiljeni Australijanac. Što je jako važno. James! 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 Ovo je bilo dobro. Iako rezultatski baš... I ne znači, ne znam šta, ali bilo je, da je bilo lepo, bilo je. Durant. Durant za 3. Hoće li i Durant da... izašla je. Šteta. Sve su skoro pogodili, ali eto, Durant je promašio i sada prelepo. Pa ovo je bilo sjajno, iako Lakersi gube, ali prave dve dobre akcije, prelepe akcije. Joe Harris. Ma za 3. Nema koša, Claxton. Claxton. Skok u napadu i poeni za Nikolasa Claxtona. Ko bi rekao da će Claxton uspeti da
ovako odradi ovaj prošli napad, sada ne ulazi ova lopta iako je šetala po obruču. Joe Harris. Durant. Malo smo videli od Duranta, ali opet evo Duranta, to je to, u promašaj. Ne ide, ne ide Durantu, ali dobro i bez njega može se nekako, s obzirom da i drugi igrači poput Milesa Carrija ili Joea Harrisa igraju sjajno, tako da nije da pada sve na Durantu. Claxton, pogledajte gde je na liniji, evo Duranta, sada iz oketa, Durante, ovo su prave njegove situacije. 67-39. Ulazimo u poslednjih 50 sekundi pred kraj prvog poluvremena. Westbrook, trojka! E, ovo bi mogao da bude za Lakers dodatni motiv, ova trojka od njihovog igrača koji stalno ili pravi probleme ili Joe Harris za tri! Neće ući. Westbrook. Westbrook. Westbrook se razigrao. Evo petog vezanog poena za Rasela Westbrooka. 44-67. Peti mas. Carey. Claxton. Polako Harris. Peti mas. Claxton. Joe Harris. U uglu je trebalo bi da šutira. E, sad se namestio. Ali promašaj. I to je to. Kraj prvog poluvremena. Plus 23 za Brooklyn Nets. Mislim da je prednost koja se ne bi smela ispustiti. Brooklyn je blizu da osvoji titulu i u novu sezonu koja kreće početkom januara krene kao šampion lige, ali pitanje je u kom sastavu, bit će promenjeno dosta toga i vidjet ćemo koliko će, kako će uopšte igrati Brooklyn Netsi. Iako osvoje titulu, neće biti među prvim favoritima za novu titulu, jer ima dobrih ekipa, bilo je promjena, pojačanja, igrački kadar se menja u svim timovima i neke promjene još uvijek ni ne znam dok ne počnu mečevi novoj sezoni. U ostalom vidjet ćemo kako će timovi izgledati, ali titula je titula, kakva god. Kyrie Irving, Drummond, Durant za dva, kako lepo, Durant naravno. Ovo je, očekivalo se da pogodi s obzirom da se namestio 16 poen, 4 skoka, 4 asistencije. Nije loše za Duranta, čak i ovako neupadlje večeras, ali eto, kad pogledamo statistiku, delo je da je jedan od najboljih na terenu. Definitivno je tako, iako KD, kažem, ne deluje večeras tako upadljivo. Evo, Joea Harrisa, promašaj. Mislim da ekipa Brooklyna nema potrebe da ispucava trojke, to bi trebali da rade Lakersi. Evo, Anthony Davis, 46-69, Irving, Joe Harris, dobra akcija, Drummond. Seth Curry se namestio, ali promašaj, Drummond hvata, Drummond, bravo za Drummond. Irving, Irving za tri, hvata ih Seth Curry, kakva rampa, Curry opet hvata, da li je moguće, Irving još jedna šansa. E, sad se bore, baš košarkaši Brooklyna, za svaku loptu, 23 razlike, ne sme se to ispustiti tako lako, Holland Tucker ne pogađa dobro za Brooklyn Netse. I prolazi Curry, sada bi mogao na prodor, dobar pas, Durant za dva, KD, kakav šut, 18. poen, 71-40, dobra akcija, Davis, evo, 48. izvinjam se za Lakers, Irving, Drummond, Harris, Irving, Drummond, Curry za tri. Set pogađa. Set je sada zabio trojku. 74-48. Holland Tucker. Lepo. Lepo i od Holland Tuckera jedan pro. 50 poena, vidimo prosjek malo se popravio. Durant, Drummond, Joe Harris za tri još jednom.
sad je malo preteruje, ali tu je Durant, ovo je moralo da uđe, sjajna odbrana Davisa, Holland Tucker, Holland Tucker, Holland Tucker. Sada se razigrao Holland Tucker, malo je smanjio 22 razlike, Irving, promašaj. Promašuju Netsi u dva napada, lepe situacije, James, možda bi bilo dobro taj malo da uzmu u Brooklyn Netsi, 54-74, set carry, Drummond, još jedna greška. Netsi u problemu, rekao bih da sada Lakersi imaju dobar deo perioda kada se vraćaju u meč. 54-74 i dalje je to ogromna razlika, ali bi moglo da se naprave, promašio je Westbrook. Da je ovo pogodio, 17 bi bilo, to bi već, sjajno Irving do kraja, bravo, Kyrie 16 poen. Kyrie Irving 16 poena, 8 u reketu, tih prodora ulaza koje je imao. Timeout za ovo Lakers je zanimljivo, trebalo bi Brooklyn da je tražio timeout, s obzirom da je pao na 20 samo razlike, s obzirom da su imali 26, malo su Lakers počeli da igraju, ali mislim da je možda i kasno. James Davis, lepo. Lepo, lepo, 56-76, deluju sada bolje mnogo Lakersi nego u toku meča. Durant, promašaj. Westbrook, Monk, nema trojke, dobro da je ovo Malik Monk promašio po Brooklyn Netsu, Simons za 3 poena, ne, ni Simons ne pogađa. Westbrook, sada serija promašaja, Bazemore, još jedan promašaj. Durant, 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 divno, Dragić, prelepo, pa kakva asistencija KD-a za Dragića, ovo je Dragićev peti poen. 56-78, konačno je prekinut niz promašaja, James, neće James, teo je za 3, s obzirom na rezultat, mislim da je ovo opravdan šut, Simons, pogađa se, ajma, 80-56, drže prednost Brooklyn Netsi, drže tu veliku razliku. LeBron još jednom. Evo trojke. Jedino tako bi možda i mogli da se vrate Lakersi ako ih krene neki neverovatan šut za 3 poena, pa onda evo Duranta zakucava. 82-59, to bilo vrlo atraktivno. Bazemore. Će ponovo Lakers ići na 3, ne, Bazemore ide na 2, faul je, išao je na koš i faul, to je hteo, ali nije dobio koš, dobio je samo 2 bacanja koje je prvo promašio. Prvo je promašio, još jedno će imati priliku da možda, evo Bazemora, evo pogotka jednog, 60-82, Simons, Dragić, kakva finta Dragića, Dragić, prelepo za Drummonda, evo malo i Drummonda, konačno, ovo će ponoviti, da vidimo, pa lepo, stvarno Drummond je u stilu najboljih centara, jeste on bio jedan nekih godina u Detroit Pistonsima, kad je igrao jedan od najboljih centara lige, ali sada je već u godinama, a Netsi traži timeout, 62-84, pogodili su Lakersi, dok su Netsi odmah zatražili timeout. 62-84. Blake Griffin traži Simons loptu. Irving hoće trojku. Kakav hrabar šut. Neće pogoditi, ali Drummond je tu. Drummond bi mogao da bude vrlo bitan za eventualnu pobedu. Dragić, ne. Oh, opet Drummond. Kako ih je sada? Griffin, šta promaši Griffin? Šteta zbog Drummondova dva skoka da se ovako promaši Monk i evo trojke kao kazne. 65-84, zaista šteta je. Evo Drummonda dva skoka je imao i onda Griffin promaši onakvu situaciju. Dragić neće.
Neće Dragić, polako, vidimo da se i publika budi, kao da Lakersi imaju nadu još uvek. Drummond, kakva odbrana. I to je bitno. Griffin, Jakov, kakav faul Davisa. Žestok. Četvrti faul Antonija Davisa. Još jedan i ući će u veliki problem Davis da ne sme da napravi faul i igra agresivno. Griffin. Pađe do bacanja Blake Griffin. Imao je taj promašaj malo pre posle onih skokova Drummonda, prava šteta što tu nije pogodio, da je to pogodio bilo bi drugačije. Ali ovako je 21 razlike, James do kraja. 67-86, kakav pas Griffin, bravo. Prelepa akcija, Blake Griffin, osmi poen. Želi Blake da se oprosti bar s titulom, ako i ode u Evropu, sada već pod stare dane, rekao bih nekada najveća zvezda NBA lige, a sada faul. I dva slobodna. Bonus je ispucan, prave faulove Lakersi. 89-67. 90-67. Brooklyn NC plus 23. Vidimo slobodna bacanja. Dobro gađaju jedni i drugi. Samo jedan promašaj od svih šuteva. Davis. Nema koša. Simons. Ne žure, troše malo vreme, naravno, pametno, pametno, sada Brooklyn Netsi troše vreme, Griffin, Simons, probaće za tri, iz okreta, težak šut, Drummond, još jedan skok u napadu, Dragić daje im nove šanse, Drummond im daje nove šanse, Drummond to radi sjajno, ovo je fantastičan partija Drummonda u finalu, možda i zato što završava karijeru, nisam baš siguran da li završava, vidjet ćemo, ali Dragić, neće, zakucao je Simons, ali nije ušlo lopta u obruč, Monk, za dva, ističe i vreme, promašaj, kraj. Treće deonice, plus 23, ovo se ne ispušta, kada je meč za titulu u pitanju, mislim da Brooklyn gazi ka tituli, ali da sačekamo ipak još posljednju četvrtinu. Pokušat će, ne znam kako Lakersi da se vrate, verovatno šutan za 3 poena. Jedino tako bi možda mogli da se vrate u ovu utakmicu, šutan za 3 poena. Ostalo, ne verujem da bilo šta im može da pomogne na minus 23 kada imate još jednu četvrtinu pred sobom. Odličan je Brooklyn odigrao ovaj meč, kontroliše ga sjajno i gotovo su bez greške, mogu reći. Malo je grešaka bilo. Kendrick Nunn. Čeka Nunn. Ima i poziciju za 3, vidite da se Irving odmakao, pušta ga, ali Nunn želi za 2. I nije ni to pogodio Drummond. Bruce Brown je ušao u igru, Patty Miles. Dva bacanja. Mislio sam da će dati koš i faul, ali dobro i ovako za Petija. 91-67, Peti 8 poena. Ali 4 asistencije za kratko vreme, to je ono što je Peti Miles izdvojilo nekako iz ovog meča. Ovih 9 poena i jeste važno, ali asistencije su mu bile po meni mnogo važnije. Howard, Monk, pokušava za 3 izgleda, ali promašaj. Howard i pogađa Dwight. Dwight, vrlo iskusno. Johnson, Miles za 3. Promašaj Patrika Milesa. Holland Tucker, ide Holland Tucker, lepo zna Holland Tucker da prođe ovako. Nije ovo za njega neuobičajeno. James. Dragić, Simons, Dragić, za 3. Promaše Dragića, ne bi trebalo da ispucavaju sada Brooklyn Netsi, samo tako daje Lakersima loptu da probaju da se vrate, ali Lakersi ne pogađaju sada. Skok baš nije sjajno, faul je.
21 razlike, 2 bacanja i promašaj. Još jedno bacanje za Malika Monka. Pogađam. 72-92. Ulazimo u poslednji deo velikog sedmog meča finala, gde se odlučuje o tituli. Mil za 3, hoće, pa hoće i hoće. Pogodio je 95-72, Mels je bio uporan, Patrick Mels, dok nije pogodio. Westbrook, Claxton je izašao jako visoko, ba. Naravno da je napravio faul, šta drugo je, odmah je Claxton izašao. Westbrook, neće pogoditi, Aldridge vrlo iskusno skače, Griffin. Griffin, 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 Griffin do kraja. Ovo je sjajno od Griffina. 10. poen Blake Griffina, pa dobar doprinos ako osvoje titulu. Westbrook za 3, ne može. I Lakers sada moraju da pucaju trojke, ne vredi više čekati s obzirom na rezultate i vreme. Joe Harris promašuje. 97-72, Westbrook, Westbrook, nema, ali tu je Davis da popravi. 74-97. Aldridge. Divno. Pa da, gde je sad odbrana Lakersa? Ja ne znam. Ovo je fantastična odigrana akcija. Pogledajmo procenu drugo poluvreme. Skoro. Da je ujednačeno, malo u drugom poluvremenu, onako, ujednačena borba. Holland Tucker za 3. Nema. Ali prednost iz prvog drže na Brooklyn Netsi Griffin, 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 Griffin. Biće dva bacanja za Blake-a. Evo, sad će preći stotku konačno. Kad se pređe stotka i 11. poen Blake Griffina. Griffin, Griffin. 101-74, Jared Dudley je ušao u igru, Avery Bradley, polako, Lakersi, kao da su ubacili već drugi tim, shvativši da, pogađa lepo Avery Bradley, 76-101, Miles Durant, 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 kako ga je zakucao sada, 22. poen, James ima 16, Ellington za 3, ušla je, delovalo je da li će ući ili neće, stala je bukvalno na obruču ta lopta, kao da je stala pola sekunde, Kerry, o, e tako je, o, ako se gađa, Seth Kerry, a ne ono malo pre, ali dobro, Ellingtonova trojka je bila lepa, ali namolila se da uđe, ova je bila onako baš odmah je ušla, Anthony, dobar potez, ona je razlika između te dve trojke, sad, faul, i koš, ušla je, 108-81, sada sve lepša igra, u zadnjih, pa dobro, sada je već pred kraj, igrači žele da se pokažu, Patty Miles, 14 poena, pogledajte asistencije, 6, plus 2 je obeležio, prosto, ne vidimo kada on asistira, ali ume da asistira i uradi to na tako neprimetan način. Promašaj, Seth Curry. Durant. Lepo. Mogao je Miles. Durant. Joe Harris. Probaće za 3, Joe Harris. Joe Harris, možda za titulu, gotovo. 112-81, ovo je stvarno već 31 razlike Joe Harris i to bi bilo. Mislim da su Brooklyn Netsi novi šampioni NBA lige, ali da sačekamo i ovih 3.20, mislim da će sama razlika da se i povećava ako ništa. Možda bude samo gore po ovakve Lakerse, večeras blede Lakerse, kao da su se umorili u dva meča. Prodor, ali tu je Durant. Promašaj. Nema veze, ovaj promašaj sad neće mnogo zameriti, jer će krenuti slavlje. Nakon ovog meča i sve će se zaboraviti. Šta radi sada tamo? Promašaj, naravno, iz Lakers. Durant, KD, za 2. Promašaj, ali tu je Griffin. Kakav faul je dobio Griffin, ali sudije se nisu odlučili da sviraju faul. Bradley, ništa. 5.
Patty Mills, Durant, Kerry, Durant. Prelepo za Griffina! Može Griffin! 14. poen Blake'a, 52-41% šuta. Kao što vidimo, i evo, posljednja dva minuta ove sezone. Čitava sezona se završava, gotovo je za NBA. Novi šampioni bit će Brooklyn Nets i Mills, sjajni Patrick Mills, 116-83, 17 poena. Gledamo asistencije Milesa, i dalje stoji na 6, dobro, 6 je sasvim dovoljno. Nema trojke, Griffin čeka i sada polako može da se organizuje lagani napad. Novi šampioni NBA lige, Brooklyn Nets, i branit će titulu u narednoj sezoni koja počinje odmah po početku nove godine. Dobar po... KD, ovo bi trebalo da bude ono do kraja dominacija. Pa prelepo zaista, s obzirom da je sve rešeno i da može malo i da se atraktivno odigra, što da ne. Anthony. Nema koša Antonija. Miles, Harris, Griffin, prelepo, Durant opet, to je to, Durant beleži svoj 26. poen, 7 skokova, 8 asistencija, kako tako Durant, gotovo da je bio neprimetan, ali statistika je fantastična. Anthony, nema koše, Durant je uhvatio 8. skok, skoro triple-double ima ovaj čovek, a sada će biti podbacivanje. 120-83, Brooklyn Nets su novi šampioni, to sam već naglasio još i ranije da se videlo da će to da se desi. Zaista Lakersi u ovom meču gotovo da nisu imali šanse od samog početka. Hall, Anthony, Anthony Griffin, ovo lepo, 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 lepo za Blake'a Griffina, za Anthony. Prevario Blake Griffina. Ne, sada uopšte nemaju nameru da šutiraju Brooklyn Nets. Kerry troše do kraja napada. Nije ni više ni važno. 120-85. Odličan pas. Miles želi još poena. 19. 4 skoka. 6 asistencija. Ellington. Nema koša. Harris, Durant. Durant nije, promašio. Pa mislim da je sada malo i pohlepan bio KD, želeo je da izvede jednu atraktivnu akciju za kraj, onako za kraj sezone za njega, mislim i za uopšte za NBA ligu. Sad naravno neće šutirati Kerry, 3 sekunde čeka, drži loptu, gotovo je. Gotovo je, Brooklyn Nets su novi šampioni NBA lige, velika radost, pogledajte, evo ih, NBA šampions, pogledajte sada radost, evo, piše gore lepo na semaforu, Nets su novi šampioni, velika radost, Simons plače tamo od radosti, a navijači Lakersa su večeras tužni. Vidimo kako odlaze. Evo, pozdravljaju se Drummond i Anthony. I da vidimo neke poteze ovog meča. Evo, jednog Durantovog, pa onda neke poenije. Durant je igrač utakmice. Da, on je proglašen za igrača utakmice, a bio je tako nekako skroman večeras. Jedino ono na kraju nije bilo skromno, kada je želeo ono zakucavanje da bude žestoko, ali je promašio koš, promašio obruč i nije uspio da zakuca jedino to. Ovo drugo sve je bilo na visokom nivou. Evo i dodele pehara, evo vidimo, sada će, da, podići će ga, a tu je Kyrie Irving. Mislim da će, da, Durant je dobio za igrača utakmice. A evo i zanimljivo otvaranje šampanjca u slučionici. Kyrie Irvinga, evo, neke slike iz slučionice, raduju se. Da, evo slike. Vidimo i Joe Harrisa. Imao je dobar
učinak. I pogledajte trojke, 13-32, gađale su u Brooklyn Netsi, malo se to pokvarilo, ali 41% naspram 21 Lakersovih je ipak mnogo duplo bolje. I to je možda po meni presudilo. 122-85, treća četvrtina 23-23, nije to bilo. I posljednja 32-18, eto su se već razigrali, da, Lakersi su se u posljednjem morali ispucavati, ne bili se spasili, sezona je gotova, vidjeli smo i slavlje Brooklyn Netsa, novih šampiona, evo, piše lepo, Brooklyn Nets, pobednici, čestitke za Brooklyn Netse. Nova sezona počinje u novoj godini, vidjet ćemo ko će onda dominirati. Ove su zaista u regularnom delu dominirali Lakersi, imali su sve pobede, ali onda se desilo da su u finalu naletili na Netse. Da pogledamo put samo Netsa do finala, Atlanta 4-2, Philadelphia 4-0, Miami 4-0 i evo Lakersi 4-3, ako su vodili 3-1, na kraju su ipak malo težim putem došli do ove titule, ali su došli. A pogledajmo Lakerse, 1-2 poraza, pre finala doživjeli su od Denvera, 4-2 je bilo u prvoj seriji, pa zatim 4-0 protiv Sacramento, 4-0 protiv Golden State, što je malo iznenađujuće, očekivali smo jači otpor Warriorsa. I onda Lakers i Nets 4-3. I to je to za ovu sezonu. NBA je završen. Brooklyn Nets su novi šampioni. Sljedeća sezona počinje početkom sljedeće godine. I vidjet ćemo ko će tu konkurisati za titulu. Ne me čuo da Brooklyn u toj sezoni vodi borbu za uopšte da uđe u play-off, a kamoli za titulu, ali promenili su se sastavi zbog toga i drugačije sada, naravno. Eto, to bi bilo to.